Nakon što je Dejan Dragojević na svom Instagram profilu demantovao da je u vezi sa voditeljkom Tamarom Galijano, te ju je nazvao pogrdnim imenima, mi smo stupili u kontakt sa njom. Dejan je Tamaru nazvao medijskom prostitutkom, a ona nije krila svoje iznenađenje i zaprepašćenje. Iskreno zatečena sam, jako je neprijatno, bez veze mi je. Toliko je ružno sa njegove strane da me naziva prostitutkom, da li ima razloga za to? Ja njemu ništa nisam uradila, nisam ni jednu izjavu dala novinarima. To je otišlo predaleko. Ja sam se sprdala na tu temu u emisijama, 3 dana u emisiji govorim moj medijski dečko. Nisam u priči, svi se smijemo, vidimo da je fake priča. Ja sam njega prvi dan kad je izašla vest pozvala, on mi se nije javio. Napisala sam mu, čoveče, ovi nas smuvali, mi se ni ne poznajemo. Ne znam i da li me je sinovao, nije ništa odgovorio. Ja sam mislila da to njemu verovatno sad imponuje zbog trenutne situacije, zbog Alex. Meni je to okej, jer nemam bukvalno nikog, slobodna sam, nemam ni kućeta ni mačeta, muža, decu. Vidim da se ne odaziva, meni je bilo okej, zbog emisije da ispromovišemo. Rekao je da će doći u emisiju kod nas, tako da mi je još više bez veze sad. Stvarno ne znam šta sam uradila, nisam iz te priče, rekla je Tamara i dodala. Ja sam iz Beograda, imam tu priču, ali nisam prostitutka, niti sam u životu radila tako nešto. Završila škole, muzičku školu, sekcije, glume, završila fakultet i to mi kažeš. Jako mi je loš osjećaj. Toliko se loše osjećam da me neko nazove prostitutkom, nisam iz tog sveta. Videla sam da me nije imenovao, verovatno da ne bih mogla da ga tužim, ne bih se time ni bavila, ali vidim da se većina tih reality igrača bave tim, verovatno žive od toga, mene ne zanima to. Mogao je da demantuje to prvi dan. Sprdamo se u emisiji, šalimo se svaki dan. Svi vide da je to šala. Ja sam se sinoć čula sa Davidom, on mi je rekao samo iskuliraj cijelu situaciju. Nikome nisam ni jednu izjavu dala, samo smo stavili na našu stranicu koja je devojka za kojom se Dejan okrenuo i kad smo otkrili da sam to ja, krenula je ta priča. Preterali su sada kao veritba, upoznala njegovu mamu, veternik, veseli se, čitam šta pišu i pitam na svom storiju šta li je sledeće, da li ću biti trudna. Mogao je da prebaci to na zezanje, ovo je jako ružno, navela je Galijano za Pinky RS.